I zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Za danas, kao što vidite po naslovu, imamo beauty hacks koje svaka devojka i devojčica treba da zna kako bi joj život bio lakši. Uglavnom, ja jako volim da se spremam, ali gledam da svaki mogući minut iskoristim i da to uradim što brže. Tako da sam ovdje da vam pokažem neki beauty hacks koje ja koristim. Iako se zanima šta ja to koristim da bi mi život bio mnogo lakši, nastavite da gledate. Dakle, prva stvar. Ako vam se puder u kamenu koji je transparentan ili dosta svetao polomi, i iz ovog nastane ovo. Ne morate da ga bacate i da paničite, već jednostavno taj puder koji se pao i polomio se, još više izmrvite, napravite ga u ovaj jako sitne delove i posle sa tim setujete lice kao na foru bakinga. Znači umočite beauty blender, uzmite malo veću količinu, setujete područje ispod očiju, setujete čelo i bradu i imate savršeno odrađen baking i jako dobar puder koji niste morali da represujete ako ne umete da uradite to kao što ja ne umem. Drugi hack je, ako pak imate ovakav puder koji je u prahu i koji izgleda ovako, ali vam iz nekog razloga ne odgovara, da li vam ostavlja flashback ili bilo šta, svi mi koristimo suve šampone i suvi šamponi nam jako olakšavaju život. Ali, i sigurno se i vama desilo više puta da kad vam najviše treba suvi šampon i kada za 5 minuta treba da izađete iz kuće, obično se desi da ga više šta nema. E, u tom slučaju, kao što suvi šampon isuši vaše teme i izbaci vam tu masnoću iz kose, tako i ova čuda to isto rade, to jest isto rade puderi za setovanje, tako da šta ja uradim? Ovaj puder istresem u ruku, promrljam kroz kosu, istresem to sve i kao da sam stavila suvi šampon. Zatim još jedan trik za kosu koji sigurno znate, to jest za lak za kosu. Poprskate običnu četku za kosu, poprskate sa lakom, sad ja nemam neku frizuru da bih mogla to da vam pokažem, ali uglavnom poprskate četku, sačekate malo da se osuši i ako ste isfenirani prođete četkom kroz kosu ili ako hoćete da spavate, a kosa vam je isfenirana, a imate tendenciju da vam se kosa uništi od spavanja, to je da vam se ukovrđa, naprskate četku lakom za kosu, to uradite, legnete da spavate, ustanete i sutradan vam kosa se neće uništiti i imat ćete ravnu kosu ili gdje god da ste otišli, kosa će vam ostati ravna, tako da... I druga stvar za lak za kosu je, ako ste kojim slučajem mršavili i nemate baš savršeno zategnutu kožu, to sam čula kod ljudi koji, kod Dejane Jerić sam to prvo čula, onda sam se posle malo raspitala po televiziji i tako stvarno i jeste. Uglavnom, lak za kosu možete da poprskate na svim delovima tela koji vam nisu skroz zategnuti. Znači, ako ste smršali neku veću kilažu, ako ste... jednostavno koža nije savršena, sve što treba da uradite je da što jači lak, ovo je moje 5 kao što vidite, znači naprskate na noge, na ruke, na bilo koji deo tela gdje vam koža nije savršeno zategnuta i to će vam prekriti ako imate celulit, ako imate nezategnutu kožu, strije, bilo šta i kada prime sada na snimanju spota sam to koristila i jako mi je pomoglo, tako da kada vam je bitno da li u nekom izlasku bilo gdje izgledate super, samo poprskajte lak za kosu na delove tela. Sljedeća stvar koja je također povezana sa telom je ulje, to jest suvo ulje ili obično ulje, koje možete poprskati na kožu kako bi ona lepše izgledala. Naprimer, poprskate na kožu, razmažete i em što vam je koža hidrirana, em što ona ima neki predivan sjaj i vi mirišete jako lepo. Ja sam to uradila i sa običnim kokosovim uljem, od njega se isto sijete, naravno morate staviti manje količine da se ne bi mnogo sijeli, ali ovo ne pravi jako lepo kožu i jako se lepo sijete. Zatim sljedeća stvar već kada smo kod lica je krema za bubuljice, to jest kada vam se pojavi bubuljica na vašem licu, ima dve opcije. Imate da, po primjer, kupite kremu koja izgleda ovako i ovo je Aphrodite Remove Spots, a također postoji jako dobra zamjena, to je adekvatna zamjena za koju sam ja čula više puta, to je pasta za zube. Znači, pastu za zube stavite na prst, to je istisnete na prst, stavite na mjesto gdje vam je izašla bubuljica, prespalate se tim, ona vam naravno neće sušiti kao što će vam sušiti ovo, ali će vam naravno sušiti više bubuljicu nego što je bila kada niste stavili pastu na nju. Sljedeća stvar je, ako kojim slučajem imate aman karmine na ustima, i on je mat i jako se teško skida,
stvar koju možete da uradite je da, ako već ne možete nikako da ga skinete, pre nego što uzmete da ga skidate, namažete nešto ovako, ovo je ovaj labelo, ali u ovom kao nekom pakovanju, namažete, sačekate par minuta i onda ga mnogo lakše skinete maramicom ili čime god da skidate, ili možete da namažete kokosovo ulje, a kokosovo ulje inače važi za svu šminku koja je malo teža, da možete mnogo lakše da otkravite lice sa kokosovim uljem. I također za kokosovo ulje još jedan beauty hack, da pored kose lica i svega, jako je dobro ako stavite maske za lice koje su na glinanoj bazi i onda se ono onako osuše. Jako dobra stvar je da preko toga kad vam se to osuši na licu stavite kokosovo ulje, pustite da se otkravi i onda jednostavno sperete i mnogo će vam biti lakše. Sljedeća stvar je za ljude koji imaju dugačke nokte, kao što vidite ja imam. Dakle, pincetica. Pincetica može da se koristi za mnogo više stvari, sem samo za lepljenje veštačkih trepavica i klupanje obrva. Može vam iskoristiti ako imate senku koju volite, ali ne možete sami da je otvorite, jer šta imate jako velike nokte, a ne želite da polomite niti nokte, niti senku. I sad me pažljivo gledajte šta ja to radim. Znači, ubacim pinceticu ovde, gdje je ovo mesto, ubacim deo pincete. I jednostavno otvorim senku i to mi zaista spašava život u trenucima kada mi treba senka, a ne mogu da je otvorim jer niko nije kod mene kući. Također, već kad smo kod ove senke, drugi hack je da ovakve senke, znači ovakve svetle senke, možete iskoristiti, pored toga što ćete ih staviti u ugao oka ispod obrve kao highlight, možete koristiti i kao highlight za obraze i one jako lepo mogu da izgledaju, a vi na put ili bilo gde ili uopšte jednu stvar koristite za više namena. Još jedna stvar vezano za senke, ako vam je nekada potrebna veća pigmentacija, ispod stavite bazu, ali kako ja to radim, znači kada uradim pregib i ostalo, ako mi treba samo na kapu da mi bude jača senka, bukvalno uzmem drugu četkicu, kao da izvučem mali cut kriz, stavim na to sve što sam radila bazu, ovako neku, nebitno koja je baza, i onda na to natapkam senku i to izgleda jako, jako lepo. A ako želite, to sam naučila od Sofije Grijak, metalik senku na kapcima, četkicu umjesto da natapkate na oko, vi uzmite i vucite i napravit ćete mnogo bolji efekt. Kada smo već kod očiju, stvar koja može mnogo da vam pomogne, to su, kada su u pitanju lepljenje veštačkih trepavica, ja nisam umjela da ih zalepim i uvek sam bila u fazonu kako meni mogu da zalepe šminkere, ja ne mogu da ih zalepim sama. I onda sam naučila preko dve fore. Prva fora je bila da sam sekla trepavice na pola, i onda sam u prvom trenutku lepila samo spoljni deo, a ostalo stavila maskaru, a onda sam lepila iz dva dela, dok jednostavno nisam probala trik koji sam naučila od svoje šminkerke Bojane Derete, da umjesto da trepavice lepim kada već imam maskaru, trepavice zalepim bez maskare i onda zajedno stavim maskaru sa njima i onda mi je život postao mnogo lakši, jer imam jako dugačke trepavice i jako uvijene trepavice i vrlo je nezgodno prići im, tako da ako imate problema sa lepljenjem trepavicama, lepite ih bez maskare i tek posle stavite maskaru i verujte mi, život će vam biti mnogo lakši. Sljedeća stvar je, maskaru kao maskaru možete iskoristiti u mnogo više namena. Kao na primjer, kao gel eyeliner ili običan eyeliner. Kada vam zafali eyelinera, a u kući ga nemate jer se eyeliner osušio, sve što je potrebno je da uzmete, da možete odavde, da vam demonstriram uglasnom četkicom ili kojom god četkicom maskaru i sad u meni ova četkica je jako loša, da ide ovako ćemo. Znači uzmete maskaru i jednostavno dobijete ovako i to stavite na oči. Naravno, ova četkica mi je jako loša, ali ovo je bilo samo da bih vam demonstrirala. Ovo će se sušiti na mat, stajat će vam ceo dan, a vi ste sredili problem nemanja eyelinera. Još jedan hack vezan za oči, kapke i ostalo je da svi znate da se maskara sa kapka može se skida na razne načine, da li štapićem, da li korektorom, da li bilo čime, ali stvar kojom ja skidam maskaru sa kapaka je definitivno čašlić za obrve, znači najobičniji koji dobijete uz svaku olovku za obrve, znači skidam maskaru i sa kapka jer mi nikada ne pomeri senku, sa dole, ispod kapka. Samo je fora sa ovim da sačekate da se maskara apsolutno osuši i onda pokupite i onda nema nikakvih problema. Ne znam da mi se ovo osušilo, ću da probamo. Da, kao što vidite, mislim nije mi se sad skoro osušilo, ali da mi se skinuo. Tako da ovo je najjača stvar vezano za skidanje maskare ako vam se preslikava, a svima nam se preslika jer ko je stavlja maskaru da mu se ne preslika.
Jedna od poslednjih stvari, jedna od stvari koje ja zaista svakodnevno koristim je da korektor može da se koristi u mnogo više namena nego za samo prekrivanje podočnjaka i bubuljica. Dakle, pored prekrivanja podočnjaka i bubuljica, korektor možete koristiti kao bazu za senku, znači ako stavite korektor i preko stavite pudar za setovanje ili pudar u kamenu koji ste represovali ili bilo šta. Može da se koristi da bi se obrve izoštrile, znači kada nacrtate obrve, kako biste počistili ispod obrve, možete da počistite korektorom i da to izgleda wow, i obavezno isto sastavite to posle, možda vam se preslika maskara. Može da se koristi da bi se karmin izoštrio, kao što ja uvek radim i to mi mnogo lepše usne napravi. Može da se koristi kako biste highlightovali lice, kako biste prekrili tamne podočnjake, bubuljice, može da se koristi za 101 namenu, tako da je korektor moja ljubav. A obavezno ako popravite te stvari koristite ovakve četkice jer su one najbolje i one ja mogu jedino da radim sa njima. Jedna od poslednjih stvari u ovom videu je definitivno ova mala stvarčica koju ja više nemam. U pitanju je Essence of Nail Art Express Dry Drops. Uglavnom, ovo mi je, ja inače imam gel na noktima kao što znate, ali nokte na nogama mažem. Kada ih mažem, obično ih mažem 3 minuta pre nego što treba da izađem iz kuće i nikad nemam vremena da se osuše, tako da je ovo zlato jer ovo bukvalno izvučete ovo, stavite na nokat koji je nalakiran i minut ostavite. Nakon minut nokti su vam suvi, možete idete svojim poslom dalje, tako da topla preporuka za ovu stvarčicu. I poslednja stvar koju sam 100% sigurna da svi znate su ove gumice za kosu. Ovo su gumice za kosu koje ne seku kosu i obožavam ih. Zaista su mi mnogo puta pomogle, jako mi dobro drže kosu, ne seku je i obožavam ih. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se dopao i da sam vam možda otkrila neke od novosti. Ukoliko vam se dopao video, obavezno ga lajkujte, komentarišite i subscribeujte se na moj kanal. A ja vas ljubim puno i vidimo se uskoro. Ćao! Oh.